Znate zašto mi imamo ovako dobar odnos? Zašto? To je jedna od bitnih stavki. Znači, kod supružnika kada se razvedu, Vesna, da li si ikada ti, recimo, kod mene osetila nešto da ja još možda neku emociju gajim, recimo, prema ovom čoveku? Ne, ne. E, to je najveća stvar. Ja i on se jako često ono nađemo da bi u tim trenucima možda i popričali sami. To je prva stvar. On zove telefonom, zove decu, dođe, svrati. Znači, nikada, evo, za 20 godina ja i on se nikada nismo našli sami. Čak nismo ni popričali o onome što je bilo da kažemo, da dam ja, recimo, njoj neku sumnju, da ona možda negde posumnja, ja, oj, slađe, otišla sa Đoletom ili ovo ono. Nikada, nikada, eto, osim tog nekog zagrljaja kad je rođendan, mi nikada ni jedan kontakt više nismo imali. Eto, to je uspeh. Ako nastavi se u braku da se supružnici rastavljeni viđaju i da održavaju te kontakte koji su bili, e, onda tu možda postoji problem. Da. A kada tih emocija nema, znači, postajete slobodno... Postajete prijatelji, da. Onda, postajete drugari i imate cilja, cilj su... Čili su deca, da ona budu zadovoljna i srećna. Da, mnogo žena, znaš, njima nije normalno, kako slađo, kako možeš. Pa čekaj, zašto ne mogu? Šta sad ja imam protiv nje, šta imam protiv njega, ja imam svoj život. Nemaš ništa. Ja sam uspela. Znači, ja isto imam svoje partnere sa kojima sam. Mi nemamo taj problem da... I nekada kad imam neki problem, ja prva njega pozovem, Đole, imam problem šta da radim i itd. I to je mnogo važno da se on njoj tu nađe. Ipak on nju poznaje od mnogo pre nego ti ljudi koji su sa njom. I mnogo je važno da se tu nađe kao podrška i kao zaštitnik. Poštovanje, poštovanje. I zaštitnik. Da, prošla sam stvarno mnogo toga ružnog, veruj mi. E, ali i sigurno. Baš, i znate vi one situacije i tako to, ali... Ali ljudi koji su vas zavoleli dok ste vi bili u braku i dok ste vi bili deo grupe Đukani Fantastiko. I sad je njima to jako strašno što ste se vi razveli. Ne shvataju da vi ne možete da ponovo razvijete te emocije. Prosto to ne može više tako da bude. Pa zato iz tog razloga mene okrivljuju, mene grde. Ja sam kriva uopšte, nisam kriva ni za šta. Evo vam i dokaz ovde. Znači, kao prvo nas dvoje da nismo valjali, mi bi posle dva dana se razišli i on bi bio sa možda nekom trećom ili četvrtom osobom. On bi tražio nekoga komu odgovara da ga ne bi našao ili bi bio sam. Znači, mi smo 20 godina, cenimo se, poštujemo se. Mnogo je važno zbog nje, zbog njenog odnosa da budemo tu. Meni je mnogo važno da znam da kod nje uvek mogu da joj se obratim i njenim ćerkama za bilo šta. Moja deca, moja Adriana može da zove Silviju i Marinelu i Laura može da zove njih u svakom momentu. Znači, to je, ja mislim da je to dovoljno.